got enough of every melody. They all sound the same. Ćao ljudi, danas sa mnom Bruc i Fićo, danas radimo nešto toliko čudno, ja ne znam tebe, hoćemo mi sam pokazat, a? Ajde. Hoćemo 3-4 sad. Ajde. 3-4 sad! Dečki, kaj je ovo? Nismo se zdebljali, dobili smo bebu. Jedna znaš kako je. Svaku svoju bebu. Uglavnom ljudi, kao što niste mogli skužiti do sada, živimo 24 sata kod trudnice. Znači gledamo filmove kod trudnice, igramo igrice kod trudnice, da. Imamo neke... Vrga! Imamo neke upute koje moramo raditi, tako da budemo vidjeli kako će to ići. Glavno, i... napravit ćemo što zanimljiviji dan, 24 sata s nama u obliku trudnice. Da. Ostavite jedan veliki like za ovo, jer gledaj kako moramo ovo dati, znači ovo je strašno. Pišite komentare da li želite drugi dio možda i to je to. Vidimo se. Ajmo na video. Ajmo video. Intro, pam. Ok ljudi, prva stvar koju moramo napraviti je obući čarape. a da ne ozlijedimo dijete. Da. Da, osnovno. Znači, kak to ne radi? Imamo neku tehniku ili? Možda ovak, gle. Ali kak ti to? Aha! Kuš, saviješ nogu. A, nogu pored trbuha. Nogu pored trbuha. Ja sam nekako ovak. Ok, utrnula mi noga. Okej, okay, jedno smo stavili. Evo ga, meni je dobro ovako. Znači, ja nisam fleksibilan da ju dignem skoro ovako pored sebe. Znači, evo ga. A čak nije teško kad skužiš. Uspio. Kad skužiš nije teško. Ne, mi smo našli tehniku. Tako okay, je za cipele. Ovako povučem. Hop. To je to. Druga. Uspio ih obući. Hop. Ali zašto ti bi trbuk tak pao dolje? Pa beba mi beba. Pa beba mu iscure. Malo da, raširiš ovo da je lakše. Digneš nogu do pupka, gledaj ga, i sad ti je bebe umrla. A gledaj, ali realno, gledaj, znači ga, ako se ovak raširiš i spustiš trbuh, tak možeš, kaj ne? Aj. Pa da, ja nisam tak fleksibilan, Bruc. To je, evo, to man dobro. Znaš, jednostavno međusobno nismo zavezali. To je jako dobro pitanje. Čekaj. Kako palo? A Brucova beba, vidio, dlakava. A nema kupiš odu koju vežeš. Nemojte me, dečki! Malo po trbuhu. Nemojte me trbuhu. Evo ga! A gledamo tu. Puši na njega. Viš, tamo si šuta. Moram... Neću mi... Vidio, vidio ovaj kut. Kuj gang. Ovaj kut. Evo, viši. Evo koliko je. Da jesi, da. Jedi. Jezu! I ne, a gledaj, papa. Stika papa. Brutalno, pika ti potjera. Ok, sljedeća stvar koju ćemo probat je ući u auto. Da vidimo da li je, da li je normalno ili će biti, kaj mi što će biti teško. Iza se, kako si debel! Iza! Iza si! Kako ću sad ja? Bome briga! A ti iz druge strane, Fićo! Opa! Jel to to? Evo ga! A kuš, zato se nikad ne smiju tri! Zato se nikad ne smiju tri trošu je skroz iza. Li gledaj kako, li kako mjesta ima, frajer! Znači on može ima tri bebe u trbu. Pa imam! Gledaj kako mjesta, frajer. Piši naprijed, Bruc. Nema šans! Ubit ću te s ovim. Kaj je to? Nećeš znat. A to je od MPA. Gledaj kako to voziš, kako si ti to trudnica, bog te! Ubit, i sebe i nas, Bruc. I bebe. Brini! Nismo im nime dali još. Jebe! Ajmo mi na toplo, pošto ohladit ćemo se ovdje i umrit ćemo nam bebe. Ok, idemo naći novi challenge za ovaj video. Aj bok. Ajde se malo opustiti igrat. Pa ja se opuštam, dečki. Ja se opuštam. Baš se opuštaš i deraš. Ajme, meni pao mi je mobitel. Podigni ga. Ajde, daj. Ajde, dobro. Ajde, spusti se. Gledaj ga. Aha. I kaj ćeš sad? Gledaj. Šutnu cigu u glavu. Opa. Isuse. Nice. IQ 1000 000. Ne, sad ovu tehniku. Ajde.
IQ 1000 000. Brutovo. Čekaj, nice. Dogovorili smo se da će svako dati ime drugom čovjeku. Hajmo vidjeti ko će kome davati ime. Ja. Iva. Dobro. Dobro. Ja se s njom neću družiti. Imamo loše iskustvo sa Ivama, tako da okay, je. Okej, ajmo... Bratislav. Bratislav Lukić. Bratislav Lukić. Brat moj. Brat moj je gran. Čeka. Uvo, da nije Dejan. Je, kako si znao? Mu baš ne znam. Dejan Dejanović, evo ga. Sad kad ćemo dobiti bebu, moram vidjeti koliko košta je stvari za bebu. Ona. Da. Premium. 30 komada, 38 kuna, kako je to jeftino? To nije baš jeftino. Kako nije? 4000 kuna. Kuna. 3000 kuna. Ali kaj ima na kat krevet, mogu dve bebe, staviš jednu ispod, zakriješ druga gore. Ali tu nije krevet. Ovdje je spa, ovdje ga staviš po danu. Evo ljudi, gledam film. koristim svoju bebu kod držača, evo gledajte ovo. Znači ovdje je moja... Beba mu drži s rukicama iz trbuha. Gle, znači ovo je rukica moje bebe i gledaj, ja sam ovo. Ček da izgledamo kut. Isuse Bože. Isuse Bože. Okej, okay, znači, navodno trudnice obožavaju miksat strange stvari. A zašto bi mi to volio? Pa ne znam, takve su ono. Evo ti bić, ajde. Ajde, more. Sad. Čekaj, ajde, treći sad. Ali nije zapravo toliko loše koliko sam očekivao da će biti. Je. Makni, evo, molim te. I kaj, tak spavamo, a? A lako nordiš. Izdržali smo sa našim bebicama. Pa ga jesmo. Bebica. Pa nije to... Biti samo moja pa bebica. Pa nije toliko teško, ali ne bi nikad... Ljudi, 10.000 lajkova i radimo jednu godinu kod trudnice. To ti. Samo fit snimamo. Samo fit. Ja fit snimamo. Da, da. Ostavite veliki lajk, pripatite se na Jumbo's kanal i vidimo se u sljedećem videu. To je to. Bok! Bok! Ovdje nabacite subscribe. Ovdje tu je video koji vam mi preporučamo. I ovdje je zadnji video.